potajno negde, se nadam, nečem najlepšem. I to je bilo 15 dana, ja mislim, pred odlazak na evropsko prvenstvo. Okrenem telefon i fali mi to nešto da se osvoji ta medalja. A to je naša ponajbolja igračica Sonja Petrović. Ja nju okrenem telefonom i mi se nađemo blizu arene u jednom kafiću i ja njoj krenem priču. Sad mi smo tu, pripremamo se i tako dalje, i tako dalje. I ne znam, sad to ona bolje može da kaže šta sam ja pričala, ali ono jednog momenta, ona uopšte nije bilo jasno šta ja hoću od nje. I ona me u jednom momentu pita, Marina, čekaj, ti mene pitaš da ja igram na evropskom prvenstvu? Ja rekao, da, Sonja, da. Da igraš na evropskom. I onda je tu bilo, ona je već bila na nekom putu, sutradan ili taj isti dan, trebalo da ide na neki put, koliko se sećam, i tražila mi je 2 dana da razmisli, zvala, vratila se, hoće.